selektor naše reprezentacije, gospodin Slavoljub Muslini, kapitan. Spremni smo i siguran sam da ćemo sutra pred, nadam se, punim stadionom odigrati kako treba i ovaj, naravno, naš je cilj 3 boda i ovaj, siguran sam da će momci dati sve od sebe da uzmemo ta 3 boda koje su nam neophodno za plasman u Rusiju. Ja mislim da je selektor rekao manje više sve i da je to ono što je bitno za ovu utakmicu i mogu da kažem da smo mi kao ekipa spremni u ovom trenutku i nadam se da ćemo ostaviti sve što možemo i učiniti sve što možemo na terenu da zabeležimo pozitivan rezultat. Ako možete da prenesete tu informaciju, kao što znate, trening počinje u 10 sati, otvoren je prvih 15 minuta. Hvala svima.